Želim da vas pozdravim u ime preko 130.000 članova Subnora Srbije, u ime predsednika Subnora Srbije druga Dušana Čukića i u ime predsedništva Subnora Srbije i da vam čestitam današnji dan, dan kada je Pirot i okolina dočekali slobodu. Subnor Srbije kao jedinstvena antifašistička, patriotska i revolucionarna organizacija želi da vas poseti da možemo da trajemo i opstanemo samo ako budemo jedinstveni, složni, ako živimo u ljubavi i ako budemo nepremostiva barijera ovom povampirujućem fašizmu. Smrt fašizmu!